Smire situaciju. Evo, pogledaj. Bože me smjeri da spusti loptu. Idi, idi na gol. Dobro, pismeni, breće. Ja sam tamo. Neka može da ušuša. A da, ja daju vred dva gola, jer si završe priču. To se igrajte kako hoćete. Da.
Šut odmah. Ima neki pokretne, neke traka da ga... Nema pokretna traka neka da ga prebaci tamo. Da ga... Mora da trči. Čudno se lopta odbila, ali... Ja, mislim da je na dole. Da, čudno se odbila lopta. E, vreme je za gol. Ne, neće iz kornera doći. To mi neki skrači. Dobar će se. Ih, mare.
baš je lepo spustio i... Ni se namestio, ništa. Ne lepo smjerio. Prvi penal, pamtim kad je promašio penal, ovo je prvi penal, koji je promašio? Ne radi uopšte. Opet na sredini bude. Da neko ima burnu noć. A gdje sad, malo sad sedi u dalje. Tu dribla ti bre čovjek. Ajde.
srećan uzu da driva. Neće da daju gol ili... Neće da daju gol ili... Speed. Filho, ne puštaj ga, čovječ. Daj, daj mu lopu. Thank you.
šta uradi? Šta je udarila u gusanu? Neravno i preskočila. Onaj deo najlošiji. A malo bila felšina. Još viče moja. Ja to vuka! Izmena, celu izmena, ima čudu. Deki Pavlak. Pavlak. Što se zagrava? Pavlak što se zagrava? Nije, Pavlak, onaj mali što je igrao centarfor, ne znam kako se zove. Na pripremni. Igrao je centarfor, ne znam. Kako je imena? Deki i taj. Da, Deki vidim. Lađo, kako se ovaj mali zove sa Deki što se zagreva? Tamo, tamo, tamo. Igra od centarfora igra. Eno ga zagreva se. Da, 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 išće raz. A na pripremnim utakmicama on je igrao kada ono Maksa nije bilo i šta je. Ajde, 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 aj
Odlično je stop. Mars nije primio. Brate, mili piljo, bre. Ima i on i ovaj. Što toga je deki? Bilje. A, bilje. Gde ćeš ti ga? Lako, smiri, smiri. Pa jeste, pa
bio. Pa Maks pa ne ga menja. Pa ne znam što ga ne menja. Ajde ga sad da zove. Pa ako ne može da ga menja. Nema smisla bez veze da stoji na... Tako bujice, tako. Jao, jeve, joj, maj. Dobre, dobre. Odlično, odlično. A sve uradio je. Akciju napravio, sve, super. Sve u redu. Idi, idi, Vujo! Druga! Vujo, govore, izađi! Ma nemoj napamet, jebo. Inventar je ovdje. Mario, ovaj Maks ostaje. Ne znam. Ne, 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 i Vuja se umorio. Ne znam. Ovdje ne sa desno. Thank you.
samo pogodi gol, ništa druga, nego odmah odbrani. Ajde, pojačajte se malo dalje, ajde, ajde! Sedam minuta, ali barem još dva produžeta. Tri minuta će sigurno produžiti. Da, dva do tri sigurno. Tri sigurno. Tako je, tako je, da, brate. Ajde, da završim više. Hoću da stignem na drugo poluvreme košarke. Pa zvezda i dok je. Pa normalno. Samo ide nešto ranije. Da, da, i onda... I onda posle ne zna koji je rezultat. Thank you.
to naučio od Filipa. Oni? Naučio od Filipa. izgleda od Filipa za raz. Po tom metalu, nemojte po daskama. Je. Ćao, narode. Ajde, čao, vidimo se. Evo, kraj. Sudija skratio. On skratio. Mjesto produžen, skratio.